Kuc, kuc, dobroveče, dragi ljudi, i dobrodošli večeras u naše novo druženje. Moje ime je Tanja Živković, a vi pratite izazov Čudo će slediti čudo i čudima neće biti kraja. Dobrodošli u još jedno naše novo druženje, dobrodošli u još jedno lepo veče, dobrodošli u još jednu razmenu divne energije. I kao i svake večeri, ja sam tu za vas, čekam vas da dođete, da se pridružite. I da se zajedno družimo, zajedno nastavimo ovaj naš izazov. Kako ste vi meni? Evo vidim, polako nam se pridružuju svi učesnici izazova. Nadam se uvek da ima i nekih novih. I kako ste, dragi moji ljudi? Kako napredujete u izazovu? Da li vam i dalje pada na pamet da odustanete? Da li ste možda odustali? Da li ima možda nekog od vas ko samo prati izazove, a nije ništa radio, samo onako lepo mu sve to zvuči? I to je sasvim okej. Možda niste u ovom momentu spremni da se suočite sa svim vašim strahovima, da pogledate duboko u sebe, mada ovi lajvovi i te kako vam pomažu da makar delić po delić sebe otkrijete i da makar jedan hodničić u svojoj duši, makar jedan mrak da osvestite i osvetlite. To je već nešto. Pa ko je tu večeras još sa nama? Slobodno se javite. Ako mislite da ovaj izazov i ovaj live može koristiti nekom, slobodno ga podelite. Naravno, čeka vas grupa Zahvalno srce je magnet za čuda, grupa koja prati ovaj izazov. Znate da tamo objavljam sve ove live-ove, objavljam one naše afirmacije, tekstove koje koristimo u ovim izazovima i ove meditacije, bukvalno sve što radimo u ovom izazovu, ja vam tamo dajem onako na dlanu, da vam bude sve na jedno mesto, da vam bude zgodno. I nadam se da nas je sve više i više. O, evo i Petre, Petra nisam te skoro videla i baš mi je drago da si tu. Petra je bukvalno od prvih mojih videa i prvih mojih lajvova tu sa mnom i jako mi je drago što je opet vidim. I vidjet ćete, večerašnja tema u okviru ovog našeg izazova je fantastična. Znači, po meni možda najbezbolnija do sada, da tako kažem, pošto svi ovi zadaci u izazovu i te kako umeju da budu bolni, jer priznati sebi sve svoje nesavršenosti, ulaziti u sve svoje mrakove i u sve svoje delove gde nikada možda nismo zavirili, odškrinuti one naše škrinje gde smo stavili svoje najranjivije delove i sada odjedanput otvaramo sve te delove, prihvatamo ih, uzivamo ih i gledamo im u oči, pa nije, Boga mi, to lako. Ali mnoge stvari u životu nisu lake, ali kada ih savladamo, posle dobijemo fantastične stvari. I laže je kada kažu ono, ne mora, ništa ne moramo u životu. Kao ono, kad krenete, ja sam se namorala i to. Neke stvari ipak da bi dovele do nekog našeg poboljšanja, do nekog rasta, u početku bukvalno moramo da se nateramo. Evo ja sam sada, prethodne nedelje, bukvalno sam sebe naterala da se vratim u teretanu i da se raspadam bukvalno nekoliko dana dok su prošle sve one upale. Ali ovaj sada osjećaj koji se vraća u meni, ova energija koja me onako, koja mi se vratila još jača, to je nezamenljivo. I ipak neke stvari u životu moramo da uradimo da bismo disciplinovali sebe i da bi sebe doveli na put koji je na pravi put. Jer nekad mi toliko umemo da skrenemo sa tog našeg puta da bukvalno i ne primetimo da smo skrenuli. I onda svaka takva promena da se vratimo na pravi put, a ono nam bolno. A pa zašto nas boli? Pa boli nas zato što naš mozgić, naše gićko, lepo mu je tu u toj zoni komfora. Nema veze što smo puni strahova, nema veze što ne živimo svoju životnu svrhu, nema veze što se odričemo svega što volimo, nema veze, mirimo se tako sa stvarima kao da ćemo da živimo 200 godina, a dan za danom prolazi. A ovaj izazov nas upravo podsjeća da svaki trenutak u kom izaberemo put ljubavi, a ne put straha, mi smo zapravo čudotvorci, mi smo učinili jedno čudo. I svaki trenutak kada izaberemo da menjamo naš stav je zapravo trenutak čuda. Kažem, mnogi
čudo kada se kaže, odmah očekuju, ne znam, magije, ne znam, za jedan dan izlečenje, za jednu noć da vam se promeni život, za, ne znam, instant, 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 instant. I šta se desi obično? Obično dođe do naglog poboljšanja kod tih ljudi koji krenu sa takvim očekivanjem u ove stvari koje su zaista dubinske i nisu onako samo ajmo na brzaka pa će to nekako već da prođe. Ne, ljudi moji, ovo nije ništa instant i ove 6 nedelje su tek početak onoga što mi trebamo dalje da radimo. To treba bukvalno da postane jedna naša navika. Sve ovo što radimo u ovom izazovu, bukvalno na taj način, kroz ovih 6 nedelja koliko traje izazov, mi bukvalno stvaramo jedan novi put, novu brazdu, bukvalno nove sinapse u našem mozgu. I znate ono kao i kad se ore njiva, nije lako dok se izore ona brazda, pa tako i mi dok izdržimo ovih 40 dana i dok od ovog izazova, suočavanja sa strahovima, buđenje ljubavi, praštanja, zahvalnosti, sve ovo što radimo, afirmacije, molitve, meditacije, nisu uopšte to onako kao, brzo ćemo, lako ćemo i svi misle kao, super, ja ću sad 40 dana ovo da odradim i posle se vraćam na staro. I znate šta bude? Velika većina, evo ja i po lajvovima vidim i po gledanosti, ne znam, na prvom lajvu je bilo 700 gledanja, na drugom ne znam, 350, govorim ovo na YouTube-u, ovo ovde ima još više na YouTube, na Facebooku i po grupama. Ali šta hoću da kažem, kako vreme prolazi, sve veći broj ljudi odustaje. Tako je i na maratonu, tako je i na svim velikim stvarima. Znači, zašto ljudi ne žive bolje? Zato što mnogo lako odustaju. Zato što prepuni onih uverenja, ja to ne mogu, ja nisam dovoljno pametan, ja nisam dovoljno istrajan, ja nisam dovoljno inteligentan, ja nisam dovoljno, ne znam, ja sam tek na početku, ja to ne razumem. A ovaj izazov, znači samo ko ne želi da ga radi i ko ne želi da se suočava sa sobom, može da kaže, a ovo ja ne mogu. Znači ovaj izazov je tako napravljen da može da ga uradi bukvalno bilo ko ko želi da ga uradi. Znači, nema diskriminacije, muškarci, žene, mlađe osobe, starije osobe i uvek je pravo vreme da uradite nešto dobro za sebe. I nemojte da mislite da kasnite, nama je večeras 11. dan izazova. Ali saslušajte da vidite večeras kakav je zadatak, osetite energiju, osetite da li to rezonira sa vama, da li bi tako nešto vama prijalo, a onda odlučite šta ćete sa tim. Ako vidite da nije to za vas ili ne znam, ne prija vam moja energija ili ne prija vam način na koji vam ja ovo predstavljam i to je sasvim u redu. Vi nađite svoj način, nađite način, bilo koji način da radite, samo da znate da nešto dobro činite za sebe. Evo, ja ću sad ukratko da vam objasnim u čemu se sastoji ovaj naš izazov, a onda ćemo da krenemo i na zadatak broj 11. Znači, mi ovaj izazov, koji se zove Čudo će slediti čudo i čudima neće biti kraja, radimo po knjizi Čuda su moguća. Knjiga je prelepa, Gabriela Bernstein je pisac. Ja bih svakom savjetovala i da ima tu knjigu za sebe i da se stalno vraća tim stvarima i kad kroz život krene da klone, krene da pada, da ponovi ovaj izazov. Da li će preko knjige, da li će preko ovih videa. Ja ne brišem ništa od svega ovoga što delim sa vama. Znači svaki live vam ostavljam. Svaki live izbacujem i na YouTube-u, znači imate snimke svakog live-a i tamo. Sad sam zbog neke grupe ljudi koja je naknadno krenula sa izazovom, krenula da radim i kratka videa, baš onako 5 do 10 minuta, koje je krenuo, tako da ima ljudi koji nemaju vremena da gledaju live-ove, da čitaju, da ovo, da ono, ta grupa ljudi ima ova kratka videa gdje su samo konkretno zadaci. Moja lična preporuka je da ispratite ove live-ove, zato što u live-ovima ne dobijete samo zadatke, nego dobijete mnogo više, dobijete ovu razmenu energije, dobijete i to da mnogo dublje ulazimo u sve to. Jer kako bi nešto postalo deo našeg života, ne trebamo da budemo površni. Mi bi samo, ajde, ja imam 3 minuta danas da odvojim za to, 5, 10 i dosta, dosta ti je Tanja. Ali morate da shvatite da ovaj izazov ne radite zbog mene.
Radite ga zbog vas. Radite bi da bi vama bilo bolje, kad je vama bolje, bolje je svima oko vama. Kada sebi pomognete na najbolji način, kada sebe iscijelite, vi zapravo pomažete na taj način da se iscijeljuju i ljudi oko vas. Ne morate vi da ih jurite, ej, radim ovaj zadatak, ajde i ti da ga radiš. Dovoljno je to što vi radite na sebi i što vi menjate vašu energiju, vaše stavove, vaš način gledanja na stvari. Vi ćete posredno uticati i na njih. Samom promenom vaše energije vi ćete drugačije zračiti, ljudi će se drugačije osjećati u vašem društvu, iz ljudi će nekako izlaziti bolje reakcije, jer nisu samo ljudi takvi kakvi jesu, nego i mi utičemo na to kakvi su ti ljudi oko nas. Da li razumete to što vam kažem? Znate ono kad kažu, ta i ta osoba, ona budi najbolje u toj drugoj osobi, a kao spored neke druge osobe pokazuje kao da je najveći demon na svetu ta osoba, ta ista osoba. Tako da mnogo toga, odnosno čitav naš život, dragi moji ljudi, zavisi samo i isključivo od nas. I vi sad kažete, ovo nije normalno, kako zavisi samo od mene, kad na to utiče i da li ću da i moj šef na poslu, i moje kolege, i bračni partneri, i deca, i ovo, i ono. Da, dragi moji ljudi, i dalje tvrdim da je tako. A na koji način vi to možete kontrolisati? Ono što vam stalno pričam i pričat ću vam dogod ne shvatimo potpunu suštinu toga. A to je da samo tri stvari u životu možemo da promenimo. Mi sad mislimo, a promenit ću ja državu, promenit ću ja, ne znam, partnera, promenit ću, ne znam šta, grad ili šta već i bit će mi bolje, sve će da bude bolje. A to je traganje za rešenjem van nas. A šta istinski, suštinski, jedino možemo da promenimo da bi nam istinski bilo bolje, da bismo zaista bili celoviti ponovo? Možemo menjati naše misli, možemo menjati sliku koju imamo o sebi i o drugima, znači ono što stalno sebi stavljamo u podsvest. I šta još možemo menjati? Možemo menjati naše ponašanje. Znači, to su jedine tri stavke. I kako se mi menjamo, dragi moji ljudi? Mi sad očekujemo, već sad će odjedanput sve da se promeni. Mi radimo na sebi, mi smo zahvalni, mi praštamo, mi radimo, meditiramo i onda odjedanput sve će da nam bude divno. Pa neće odjedanput sve da bude divno, ali na koji način će se stvari menjati? Na taj način što se mi menjamo, promenom naše energije, naše vibracije, našeg stava, onog načina na koji mi, znači mi bukvalno kao jedan magnet koji menja svoj polaritet. I sada, na primjer, stalno smo bili negativni, stalno smo bili u strahu, u grču i naravno da smo non stop privlačili još više takvih situacija. Sada kako se lagano mi menjamo, mi svojom svešću utičemo na ono što gledamo. I znači, neće se odmah promeniti ono što gledamo, ali kako menjamo način gledanja na to, tako će se povremeno i to što gledamo menjati. To bukvalno i nauka dokazuje, znači naučno se već objašnjavaju te stvari, kako naša svest, kako posmatrač, nije samo posmatrač. Mi nismo nikada bespomoćni posmatrači i jadne žrtve. Jesmo to jedino ako to prihvatimo, ako uzmemo tu ulogu žrtve i srodimo se sa njom i krenemo tim putem straha i odaberemo da tako živimo. Dobra stvar kod svega toga je što uvijek imamo izbor da li ćemo da nastavimo tako da živimo ili ćemo da rešimo, ok, dosta je bilo strahova, dosta je bilo grčeva, dosta je bilo nemanja, dosta je bilo mučenja. Ljudi moji, nismo ovdje došli da se mučimo, da patimo, da stradamo, da nas boli, da nismo zbog toga ovdje. Ovdje smo da živimo obilje, a kad to kažem, ne mislim samo na, ne znam, obilje novca, nego obilje u svakom smislu, obilje zdravlja, obilje ljubavi, obilje prijateljstava, obilje dobrih događaja, obilje svega što će biti odraz
našeg unutrašnjeg obilja. Kroz ove izazove, čišćenjem sebe od strahova, tako je posmatrač, utiče na rezultat eksperimenta, Vesna je to lepo napisala i formulisala. Znači, mi nismo samo nemi posmatrači nikada. Znači, mi utičemo na ono što posmatramo. I kako utičemo na to što posmatramo, tako se u isto vreme menjamo i mi, a menja se i ono što posmatramo. I kako smo mi bolji, što smo bolji, to nam je bolje. A mi očekujemo da ćemo, kad nam bude bolje, da budemo bolji. Da li razumete tu suštinsku razliku? Znači, očekujemo spolja da nam sve bude bolje, pa ćemo mi biti onda bolji ljudi, bolji, sve će da bude bolje. A zapravo je obrnuto, trebamo krenuti iznutra, znači mi da budemo bolji ljudi, da se okrenemo čistoj, bezuslovnoj ljubavi, podršci, razumevanju, saosećanju, onim istinskim vrednostima, onim stvarima zbog koje nas upravo zovu humans, ono humano, nije džabe ta reč. Znači da ta ljudskost u pravom smislu reči. I ja istinski verujem, znači ima i na mojim lajvovima i različitih komentara i nekada i uvreda, nekada i znači onako svašta nečega ima i to je sasvim okej, ali ja i dalje odgovorno tvrdim i znam da ne postoji loš čovjek. Znači svi smo mi u svojoj suštini čista svetlost, čista ljubav. E sad, samo usled svega onoga što nam se u toku života događa, raznorazni slojevi, raznorazni štiteve stavljamo na sebi i na sebe. I jednostavno tako gomilamo te sve stvari, gomilamo, gomilamo, gomilamo i ta ljuštura toliko postane tvrda da mi postanemo na neki način bezosećajni, da nekako ne razumemo više druge ljude, ne razumemo više ni sebe, a kamoli druge ljude. Ali na koji način će to naše otapanje da krene i te naše promjene? Ne tako što će doći neko spolja i izudarati tu našu ljusku da nas oljušti sloj po sloj. Možda će vam neko spolja i malo pripomoći da možda malčice onako kucne tu ljusku da malo ona napukne. Ali opet onaj glavni rad, ono da pile izađe iz ljuske, neće to njegova majka umjesto njega da uradi, neće majka da mu otvori ono jaje. Ono će morati samo da uloži iznutra tu svoju snagu i moraće znači da uloži napor da izađe iz te ljuske. Pa tako i mi malo trebamo uložiti napora. I isto to što stalno vam kažem kroz ovaj izazov. Neki kažu mnogo treba vremena, treba energije, treba rada da bi postigli to stanje, da bi nam bilo bolje, da bismo onako, da bismo napredovali dalje. Međutim, mnogo više je snage potrebno ostati tu gdje jesmo, sroditi se sa svojom patnjom, sroditi se sa svojim strahovima i gubiti energiju na svakom koraku. Kada smo u strahu, dragi moji ljudi, iz nas bukvalno kao da imamo rupe na sebi, rupe na našem energetskom polju, rupe kroz koje nam otiče energije. Zato ljudi koji su non stop u strahu, non stop u grču, stalno imaju osjećaj da im se mnogo spava, stalno imaju osjećaj da im nije dobro, stalno bi onako nemaju energiju ni za šta, nemaju volju za životom, jednostavno su iscrpljeni. I to je sasvim logično da jeste tako, jer ti strahovi zaista jesu i tekakav otok naše energije. I kroz ovaj izazov mi se čistimo od tih strahova. Ovo je 40-dnevni program bukvalno čišćenja od strahova. Da li je izazov lak? Ne, nije. Zavirujemo u sebe, čistimo sebe i ustupamo mesta ljubavi. Ove nedelje bavimo se možda jednom od najtežih ljubavi koje je najteža ljubav koju je moguće ostvariti, a sa kojom se zapravo rađamo, ali u toku života se nekako udaljimo od toga, a to je ljubav prema sebi. Svake nedelje ovaj šestonedeljni izazov pokriva jednu oblast našeg života. Ove nedelje je to ljubav prema sebi, a konkretno vidjet ćete koji je zadatak i šta ćemo sve u okviru tog zadatka raditi.
Juče smo radili onu vežbu sa ogledalom i pričali smo sebi volim te, volim te, volim te po onoj metodi Louise Hay, a posle toga je bio zadatak da ispišemo koje to sve misli nama nailaze posle ove vežbe. I šta će 40 dana kao kad umreš. Tako je Vesna, lepota je u putovanju, ne u cilju. Ovo je put kojim se stalno ide ako se krene. Sviđa mi se to kako si rekla, put kojim se stalno ide. Ali ne bih se složila da je samo lepota u putovanju. Ja bih dodala jeste lepota i u cilju. Kada vidite kako ste napredovali, kada vidite kako se osjećate bolje, kada ljudi oko vas počnu da primećuju vaše promene i da utičete vi na druge ljude da se oni menjaju, tada shvatate da ste zapravo i te kako ostvarili cilj. Onda se radujete i tome što ste taj neki svoj lični cilj na tom putu ostvarili. Tako da velika je radost i u tom putovanju. Znači, često ćemo se osjećati strašno i bolno i bit će dana kad onako, stvarno je teško šta sve izađe u toku dana iz nas, ali na kraju puta vidjet ćete, rezultati će i te kako da budu dobri. Isto šta mi se desilo da osvestim i u toku ovog izazova. Kada sam krenula aprila meseca izazov zahvalnosti, koji se zvao Zahvalno srce je magnet za čuda, imate i taj izazov na YouTube-u, 28 dana traje. Zahvalno srce je magnet za čuda, postoji grupa i možete doći u grupu i tamo ta grupa isto pratila taj izazov. I šta se onda desilo? Tek kada sam krenula izazov zahvalnosti, osvestila sam, a mislila sam za sebe da sam poprilično zahvalna, čak sam mislila da sam jako zahvalna osoba, ja sam tek onda shvatila koliko sam bila nezahvalna. Kroz sve one zadatke, kroz sve one vežbe. I šta se desilo sada? Sada krenuši u ovaj izazov, čuda su moguća, nisam imala pojma o čemu je ovaj izazov, da je to suočavanje sa strahovima, sa svojim mračnim delovima, sa svim ovim što onako, sa svim onim što nije baš lako da se suočimo. I onda kada sam krenula u ovaj izazov, ja sam za sebe mislila ja sam neustrašiva osoba. Stvarno sam za sebe mislila da već imam jako samopouzdanje, da sam se mnogo promenila, da sam postala baš onako jako otvorena, da ja nemam strahove. Stvarno, to sam mislila na početku izazova. I ja sam mislila ovo je nekakav izazov, sad će neka lepa čuda da se događaju svaki dan, neki wow, nešto veličanstveno. I kao što znate, ja isto ne znam šta se događa u ovom izazovu, ja ga radim istovremeno sa vama. I meni je danas zadatak broj 11 koji ću da vam dam isto kao i vama. I ne znam šta je sljedeći zadatak, znači ne čitam unapred, jer želim da vam tu energiju i da ono kroz šta ja prolazim, da prenosim i vama. I šta sam osvestila u ovom izazovu za čuda? Kada sam krenula kao osoba koja je neustrašiva, samopouzdana, kada sam krenula da radim ove izazove, kada su krenuli da isplivavaju strahovi, kada su krenula da isplivavaju uverenja, kada su krenula da isplivavaju obrasci ponašanja, kada sam počela da vidim koliko imam iza svojih životnih postupaka, odluka, u svom govoru, u svojem mišljenju, koliko ja imam strahova, pa ja sam se prestrašila. Znači, uplašila sam se svojih strahova. Ali, kako je krenuo ovaj izazov, tako sam se sve bolje osjećala i tako sam se sve spremnije osjećala. I nekako kako koji strah očistite, kako ga iznesete na svetlost dana, šta god da iznesete na svetlost i najmračniji mrak, kada se osvetli, on postaje svetlost. Znači, trebamo izbacivati, a ne potiskivati, ne pretvarati se da to ne postoji. To vam isto priča osoba koja je to radila. Ne stvarati sebi iluziju da je to u redu. Neke stvari kada nisu u redu. Nije mala stvar priznati sebi da ste to negde gurali, da ste to negde skrivali od sebe i da to sad treba da izađe napolje, da to sve treba da se raščisti. Bože sačuvaj, nije uopšte lako, ali ovaj izazov je za hrabre duše, za iskrene duše, za duše koje zaista žele da nešto promene u svom životu. Za duše koje su se umorile da više žive u grču, u strahu, u onakom nekakvom lošem, bez energije, bez ljubavi, bez, čak šta više u nekoj mržnji ka sebi, mržnji ka drugima, u onim niskim osjećajima, u zavisti, ljubomori i svim onim. A
Ko što rekoh, nema loše duše, znači duša ni jedna nije loša. Svi smo sazdani od istog materijala, samo smo ponekad pomalo drugačije oblikovani i svako ima svoju ljušturu ili ljušturicu ili ljušturetinu, ali sve u svemu, kada uspete da osetite ljudske duše, a nekako ja, hvala Bogu, taj dar imam, ne znam, nekako je izašao iz mene, nisam ni sama znala da ga imam, da zaista u ljudima odmah već prilikom prvog kontakta ja osetim njihovu dušu. Jednostavno vidim kakvi su ljudi, znači kao na dlanu, uopšte nije mi važna spoljašnjost, nije mi važno čak ni ono što osoba priča, jer energija nikad ne laže. Ono što, znači, bukvalno energija govori pre nego da vi kažete jednu jedinu reč. I zato bilo mi isto par puta ljudi koji bukvalno ne razumeju naš jezik i pisali su mi kao, ne znam uopšte o čemu pričaš jer ne razumem jezik, ali mi je zbog energije slušam, gledam tvoja videa. I meni je to bilo fascinantno i to mi je otvorilo neke nove vidike i donelo neke nove spoznaje. I to mi je isto još neka potvrda na tom putu. E pa ovako, dragi moji ljudići, večerašnja tema je zahvalnost prema sebi. Zadatak broj 11 u našem izazovu. Vi možete uraditi samo ovaj zadatak i probati, videti kako ćete se osjećati, da li će vam to prijati, da li je to to. I ako vam se sviđa, nastavite, odnosno krenite iz početka izazov. Ako vam se ne sviđa, ok, kažete lako noć, deco, i to je sasvim ok. Tako da, evo, u čemu će se sastojati ovaj naš izazov i ovaj naš zadatak večeras. Prvo upozorenje, ne osuđujte ovaj proces. Jer šta će ego da radi? Ego će nas uvek će se truditi da nas vraća na staro, da nas vraća starim navikama, starim strahovima, starim obrascima, jer je on tako navikao, u tabanim stazama ide. Nema veze što je to ćorsokak, nema veze što nas to udaljava od naše suštine, nema veze što smo se potpuno izgubili u svom životu, ali dobro, ajde, znamo taj put pa nam je tako lakše. Tako da ne osuđujete ovaj proces i ne dozvolite egu da vas zavara i da vas opet odvuče. Slušajte ljubav na ovom putu, a ne strah. A mnogo je lako da se prepozna i svako ponašanje, da li je za nekog ponašanja ljubav ili strah. Da li je za nekih reči ljubav ili strah. Da li je za nekih vaših misli ljubav ili strah. Sve ostalo su samo modifikacije ljubavi i straha, ali ovo je suština svega. Čak šta više, mnogi kažu da i ne postoji ni jedno drugo suštinsko osjećanje nego ljubav. A da su sve ove druge stvari zapravo neka vrsta iluzija. I da vidimo, kao i svake večeri, i danas ćete dobiti tekst za promišljanje. Pročitat ću i posle vaše komentare. To mi se dešava ovih dana. Pola mene kao da je u novoj dimenziji, a druga polovina vuče nazad. To je to. To je taj egićko koji nas vuče nazad. Hoću malo da vidim vaše komentare. I pitaju me na koje sam droge prešla. Meni je u live-u baš jedan lik, pa to je bilo još prošle godine, rekao, na koje si ti droge, sestro, svaka ti čast. U stvari nije rekao svaka ti čast. To sam ja izmislila. Samo je pitao na kojim sam drogama. E pa evo da odgovorim, možda ima neko ko se i sada pita, nisam ni na jednim, nikada bila i nikada biti neću, znači, to je to. I hoću dalje da vidimo. Umre ono loše ja, a rodi se novo ja. Tako je, da bi se rodilo novo ja, mora da umre ono stare. Ono staro naše ja. Čekajte da vidim. Šta imate još? Da vidim da li nisam propustila neko vaše pitanje. Menjati sebe iznutra da bi se spoljašnjost menjala. Tako je. Kakve su ti misli, takav ti je život. I te kako. Lep karmin, lepi nokti, opet ti. Dobro, gledam čisto da vidim da nisam propustila neko važno pitanje. Ako propustim neko pitanje, a važno vam je da na to pitanje odgovorim, slobodno, znači, pitajte dok sam tu ili kasnije ako želite. E sad idemo dalje. Tekst za promišljanje za naš 11. dan ću vam sada saopštiti. Kasnije ću vam ga i napisati onako u tekstualnom formatu zbog ljudi koji... Znate, ja vam onako dam i u vidu slike i u vidu teksta, a i ovako, pa kome je kako zgodno. I šta je tema večeras? Zahvalnost prema sebi.
Koliko puta smo zahvalnost osetili prema drugim ljudima, bili smo im zahvalni i svašta nešto prema drugim ljudima. I nekako čini nam se kao da je lakše biti zahvalan svima drugima, samo ne sebi. Aj, kažite mi, kad ste zadnji put zahvalili sebi na bilo čemu? Ja ranije ne pamtim kada sam to radila, verovatno nisam nikad. Nikada nisam da kažem sebi, zahvalna sam sebi na ovome, na onome. Ne, jednostavno nisam znala da to postoji, jednostavno nije to bilo u mojoj svesti da tako nešto i da to treba da radim, zašto bih to radila. Bila sam zahvalna mnogo često drugim ljudima, ali sebi nikada. Tako da ovo je ovaj prethodni izazov koji smo radili pa sad i ovaj totalno menja moj pogled na svet, totalno. Idemo sa tekstom za razmišljanje. Kako sa tim tekstom postupamo? Prvo udahnete na nos, izdahnete na usta, par puta, znači onako da i posle uđete u normalan način disanja, a onda poslušate ovaj tekst. Kada pročitate ili poslušate ovaj tekst, 1 minut provedete u razmišljanju o tekstu. Prepustite ga, da ga bukvalno upijete, da osetite energiju teksta. Evo idemo sa tekstom koji je u našem zadatku zahvalnost prema sebi. Zadatak broj 11. Idemo dalje. Danas sam zahvalna na onome što jesam. Zahvalna sam na vazduhu koji dišem, na hrani koju jedem, na jastuku na koji uveče spuštam glavu. Zahvalna sam na naučenim lekcijama i na procesu u kojem učestvujem. Zahvalna sam na želji da promenim mišljenje i odaberem ljubav umesto straha. Moja zahvalnost ispunjava me radošću i oslobađa čuda u mom umu. Još jednom ću da pročitam. Danas sam zahvalna na onome što jesam. Zahvalna sam na vazduhu koji dišem, na hrani koju jedem, na jastuku na koji uveče spuštam glavu. Zahvalna sam na naučenim lekcijama i na procesu u kojem učestvujem. Zahvalna sam na želji da promenim mišljenje i odaberem ljubav umesto straha. Moja zahvalnost ispunjava me radošću i oslobađa čuda u mom umu. Nadam se da vam se tekst sviđa i da ste ga osetili. Mi smo Božje iskre. Kada se zahvalimo sebi, zahvaljujemo se Bogu. Tako je Vesna upravo to. I sada ćete vidjeti kako ide ova naša afirmacija za 11. dan. Posle ću vam isto i nju dati. Pa je skinite u telefon i gledajte u toku dana što češće možete. Ja volim i na 10 top 10 stavim i onda me stalno podsjeća. I na izazov, a i na zadatak u tom danu. Jednostavna je afirmacija. Kao i uvijek što znate, sve jednostavne stvari, sva savršenost je upravo u jednostavnosti. Afirmacija glasi: zahvalna sam na ovom trenutku. Evo, ja sad tu afirmaciju bukvalno mogu da upotrebim u ovom trenutku. Zahvalna sam na ovom trenutku. Zahvalna sam na ovim ljudima koji su večeras sa nama, koji dele svoju energiju, svoje vreme, koji učestvuju tu u svojim komentarima i komentari su ljudi razmena energije. I kada osvestimo koliko smo svi jedno i koliko smo svi deo nečeg mnogo većeg od nas i kada osvestimo da sve što radimo drugima radimo sebi, da sve što mislimo drugima mislimo sebi, vidjet ćete, tačno se po komentarima vidi kakva je osoba iza toga. Znači, da li osoba je trenutno u bolu, da li je u patnji, da li je, ne znam, tačno se oseti energija, tako da verujte i svaki komentar koji napišete i to je energija. I znači, bukvalno jedno srčance da stavite, vi iza toga pošaljete svoju energiju. Energija tog malog srca ili tog malog lajkića se osjeća, svi osete tu energiju. I zato volim što ove sve stvari radimo zajedno, zato što se te sve naše energije i te kako umnožavaju i množe. I, znači, sutrašnja afirmacija: zahvalna sam na ovom trenutku. I koristit ćete u svakom trenutku u danu kad vam to padne na pamet. Bukvalno možete da pijete jutarnju kafu i da kažete zahvalna sam na ovom trenutku. Ili u WC-u možete da listate mobilni ili Instagram ili nešto tamo i da kažete zahvalan sam ili zahvalna sam na ovom trenutku. Znate da ja volim da malo parafraziram stvari i da se šalim, ali znate, znam da shvatate poentu ovoga što želim da vam prenesem. A to je da što više puta u toku dana osetite zahvalnost u trenutku.
Znači, kad se zahvaljujete za trenutak, vi se bukvalno zahvaljujete sebi, jer ste vi deo tog trenutka. I možete da zahvalite, ne znam, za neki, ne znam, neki gest koji ste, nek poklon koji ste dobili, ili ne znam, zahvalni ste što čuli ste neke dobre vesti, ili bilo šta u tom trenutku što se događa, možete da budete zahvalni na tome. Ali ne onako da budete zahvalni samo reda radi, nego da tu zahvalnost osetite čitavim svojim bićem, da vam onako da osetite tu zahvalnost, da vas prožme čitavo biće, da osetite tu zahvalnost. Svaka vaša ćelija da odiše zahvalnošću. E, to je ta suštinska zahvalnost. I šta ćemo još da radimo? Za bilo koji trenutak u danu, e da, čak i ako je pošlo naopako, lako je zahvaljivati se na divnim stvarima, na prelepim trenucima, ali aj budite zahvalni u momentu, ja sam vam pričala kada sam počela ove izazove i kada je bilo baš drugi dan izazova, meni izlila se kanalizacija i da ne kažem šta sve desilo u kupatilu, a ja onu afirmacija nam je bila biram da vidim ljubav. Tako nam je bilo u drugom danu, samo vidim kako je tačno bilo, jer baš znam da je bilo drugog dana. Želim ovo da posmatram drugačije. Da, meni kanalizacija izlivena, haos u kupatilu, ja želim ovo da posmatram drugačije. Želim da vidim ljubav. Kakav je to izazov bio? E, sada isto tako za zahvalnost. Znači, da osvestimo zahvalnost, ali na svemu što nam se događa, na svemu što mi jesmo, na svemu, na svakom trenutku zahvalnost. Znači, čak i kada ne krene baš onako kako smo očekivali, čak i kada sve krene naopako, ili se bar nama tako čini. Nama se često čini stvari da su mnogo strašnije nego što jesu, a tek jer ne vidimo širu sliku. A tek posle kada vidimo zašto je sve to moralo da se izdogađa, da bi nas dovelo do nas samih, do našeg pravog puta, da bi se oslobodili nečega, da bi otvorili mjesto novim stvarima, e tek onda kažemo, jao, da sam znala da će sve ovo da se desi posle ovoga, pa ja bih to, bilo bih zahvalna još u tom trenutku. E, budite zahvalni bez obzira na sve. Znači, budite zahvalni još sada. I sutra u toku dana stalno se setite ove zahvalnosti u svakom trenutku. E, sada šta ćemo raditi? Sada ćemo da osvestimo na čemu smo zahvalni kod sebe. Znači, lepo je zahvaljivati, ne znam, tamo za neke stvari van nas, ali na čemu ste zahvalni kod sebe? Evo, na primjer, ja sam malo pre rekla sebi, ja zahvalna sam na sebi što zaista imam to, tu mogućnost da saosećam sa drugim ljudima. Ne da ih žalim, ne da ih, nego da, da li je to prava reč? Pa da. Da osetim te ljude, da znam kako im je i da na najbolji način kroz to mogu da im pomognem. I da razmenimo tu energiju na najbolji mogući način. I počela sam isto tako da osvešćam sebe. Zahvalna sam sebi što je moje srce toliko sposobno da voli, što u mom srcu ima toliko puno ljubavi, što se toliko promenila moja energija, što sam se ja promenila zadnjih par godina, naročito zadnjih godinu i po dana od kako je Reiki deo mog života i od kako sam krenula intenzivno da se bavim radom na sebi. Tako da, jako sam zahvalna na tom. I znači, samo sam par trenutaka razmislila na čemu sam zahvalna kod sebe. E tako i vi osvestite na čemu ste zahvalni kod sebe. Vidjet ćete kako će lepo da vam se promeni energija kada krenete da razmišljate na čemu ste zahvalni kod sebe. Zahvalnost je toliko jaka energija, toliko visoka vibracija, da vi nema šanse da ste u isto vrijeme zahvalni i da se ljutite na nekog. Da ste zahvalni i zabrinuti, da ste zahvalni i ljuti. Znači, toliko ona jaka da potire sva negativna osjećanja. Pa vi sad vidite da li vam se isplati da budete zahvalni ili želite i dalje da budete namrgođeni, da vam je kriv ceo svet i da jednostavno sve vam ide nizbrda. Ne zaboravite i molim vas, budite svjesni toga. Meni je to bilo jedno od najtežih spoznaja, da smo mi odgovorni apsolutno 100% za svoj život. I ne možemo da krivimo ni roditelje, ni nekog tamo, ni šefa, ni državu, ni Vučića, ni bilo koga, za ono kakav život živimo. Svakog dana kad se probudimo, mi imamo mogućnost da biramo. Čovjek je biće izbora. E pa kako ćete da izaberete? I dobra stvar je što uvijek možete da birate drugačije. I uvijek imate izbora. Čak i kada birate da nemate izbor
I to je izbor. Zamislite se malo na ovim rečima. Možda vam sad zvuče nenormalno, ali i te kako ima smisla. Šta ćemo sada raditi? Znači, napravit ćemo spisak sutra u ovom zadatku na čemu ste sve zahvalni kod sebe. I znači, čak i zahvalno za jednostavne trenutke i sve će to da nas ohrabri i na taj način šta radimo? Cenit ćemo mnogo više to što imamo u životu. Osvestit ćemo šta zapravo sve imamo u životu. Baš je Dragica Dejša pričala kako nije imala pojma, nije bila svesna koliko je zapravo bogata u svakom smislu reči. Znači, koliko je to osvestila kod sebe. Znači, kako je kroz zahvalnost došla do svih tih spoznaja i kako je zahvalnost bukvalno promenila život. I cenimo onda mnogo više sve što imamo. Kada sam bila kod tvojih prijatelja u Lincu i mojih Reiki učenika, i šta se desilo? Nina mi je rekla kao, idemo mi Lincom i sada obilazimo neka predivna mesta tamo. I ja onako sva oduševljena sa svakim mestom gde smo, sa svakim trenutkom sa njima, sa prelepa energija, prelepi trenuci, trenuci za pamćenje. I ja onako, zahvalnost na svakom koraku. Bukvalno. I Nina kaže meni, kao, pa znaš ti kao, od kako si ti došla kod nas, mi smo postali svesni kao koliko zapravo imamo stvari, koliko zapravo ne uživamo i koliko nismo bili svesni svega onoga što ovde imamo, koliko stvari nismo, prihvatamo i zdravo za gotovo. Jednostavno onako, kao, navikli smo se kao, pa dobro, kao, to je to. Zahvalnost uništava, preobrazuje negativnu energiju u pozitivnu. Da, preobražava negativnu energiju u pozitivnu. Stvarno ima tu moć da bukvalno transformiše tu našu energiju. Tako da, dragi moji ljudi, zahvalnost je ključ, jedan od ključeva srećnog, uspešnog, ispunjenog života. Večeras ćemo da zaronimo u riznicu ljubavi i da pregrabimo malo zahvalnosti za sebe. I znači, rekli smo prvo napravimo listu na čemu smo sve zahvalni kod sebe. A sada ću da vam pokažem jednu meditaciju za zahvalnost sebi. Kako se ona radi? Znači, udobno negde sedite ili lezite, dišete udah na usta, kao što već uvek radimo u svakoj našoj vežbici. Izdah, udah na nos, izdah na usta. I onda šta radimo? Tokom disanja sećamo se tog našeg spiska, svih naših zahvalnosti sebi i, znači, bukvalno se prisećamo dok dišemo tih naših zahvalnosti. Spisak svega na čemu smo zahvalni, izgovarati u sebi i dopustiti ljubavi i zahvalnosti da teku kroz nas. Kroz udah osetite zahvalnost, kroz izdah zahvalnost, još više osjećate da se ona proširi oko vas. Pretvorite vaš spisak u energiju u vašem telu. Misli pune ljubavi dovode nas do energije ljubavi. Prilikom udaha kažemo zahvalna sam na i onda nabrajate. Prilikom izdaha kažete zahvalna sam na, pa kažete nešto. I onda tako. Zahvalna sam na svim ovim ljudima koji su večeras bili sa nama. Zahvalna sam na svim ljudima koji učestvuju u ovom izazovu. Zahvalna sam za sve dobre duše koje daju doprinos ovom izazovu. Zahvalna sam za svaku hrabru dušu koja odabere put ljubavi umjesto puta straha i odabere da bude čudotvorac. I tako krenete sa zahvalnostima. Ja sam sada svoje zahvalnosti usmerila na vas. Ali zadatak u ovoj vežbi je da više te zahvalnosti izrazimo na nama. Zahvalna sam što imam, ne znam, dobru porodicu, zahvalna sam što imam žive roditelje, zahvalna sam što... Znači, nabrajate sve dobro, ma sve što se setite, čak ne mora i samo dobro, ali nabrajate i osetite tu zahvalnost. Znači, kroz misli, misli ćemo pretvoriti energiju. Kako ovdje kaže, spisak, pretvorite spisak u energiju u vašem telu. I ta zahvalnost neka prostruji kroz čitavo vaše telo. Zahvalna sam što me je danas hapsila Murija, pa možda i treba da budete zahvalni. Ako možda, evo, na primjer,
Jednom prilikom mog druga su bili priveli jer je imao ogromnu količinu alkohola u krvi. Priveli su ga i on je bukvalno koliko bio 24 sata dnevno je bio u natrežnjenju. I ja evo sada iz ovog ugla ja kažem zahvalna sam što se to njemu desilo, da mu se to nije desilo, ko zna od čega ga je Bog spasio. Razumete? I u takvim teškim situacijama trebate i možete se da nađete način na čemu ćete biti zahvalni. Znači, mnogi ljudi budu na kraju zahvalni za svoje bolesti, budu zahvalni za svoje gubitke jer ih je taj gubitak nečemu naučio. Budu zahvalni, ja sam isto zahvalna na nekim situacijama koje su toliko bile neprijatne, a koje su mene toliko očeličile, toliko mi ukazale na moju vlastitu vrednost, jer sam uvijek bila osoba koja je uvijek druge stavljala na prvo mjesto, uvijek sebe stavljala negdje u pozadini, uvijek se onako povlačila za tuđim mišljenjem, da bukvalno nisam više znala šta ja mislim i da li ja uopšte mislim. I da li, ko sam ja uopšte zapravo. Tako da, itekako ima tu puno toga. Udišite i izdišite svoj spisak. Otvorite oči kad ste spremni. Znači, je li vam jasna ova meditacija za zahvalnost? Smestimo se, dišemo lagano i onda se sjećamo onog spiska zahvalnosti sebi koji smo pisali. I onda kada krenemo da meditiramo, sa udahom osjetimo zahvalnost i onda kažemo zahvalna sam na, pa u sebi pomislite na tu zahvalnost, posjetite energiju te zahvalnosti. Pa prilikom izdaha zahvalna sam na, pa kažete na čemu, pa osjetite. Znači, bukvalno na taj način vi radite, ljudi moji, sebi energoterapiju. Jer shvatate vi da svako od nas je energoterapeut i svako od nas je iscelitelj. Svako od nas ima tu božansku energiju u sebi i ima tu sposobnost da isceljuje i sebe i druge. I kada isceljuje sebe, isceljuje i druge. Na koji način? I kada je neko od nas bolestan ili je u problemu, to nije samo njegov problem, nije samo njegova bolest. I kada mi sebe isceljujemo, ja vam to stalno pričam, a sada, bukvalno čitajući neke knjige, bukvalno nailazim na potvrde toga, čak i naučne potvrde, sve više i naučnika koji se okreću tom duhovnom rastu i razvoju i ih shvataju da više taj svet nauke i svet duhovnosti nije onako da se razilazi, nego naprotiv. Toliko idu zajedno, toliko, sad samo čak objašnjavaju, ima samo možda različite tehnike, različite načine objašnjenja istog, ali suština je ta. Istina je jedna. Nemaš moju, tvoju, moju, njegovu, njenu istinu. I šta sam vam rekla? Kada isceljujemo sebe i kada mi sebe punimo zahvalnostima, punimo ljubavlju, to je, ljudi moji, isceljenje. Kada pustimo da ljubav poteče kroz nas i kada spoznamo ko mi zaista jesmo, a svi smo mi u suštini samo suštinska, čista, bezuslovna ljubav i ništa drugo, čista svetlost. I kada to spoznamo, nema više ni straha od smrti, nema više ni straha od bolesti, nema više zapravo, čistimo se polako svih strahova kada zahvalnost i kada ljubav prožmu čitavo naše biće. Svi smo u matriksu, svi smo povezani i te kako jesmo. Prostor između nas nikako nije prazan kao što se ranije mislio. Kao što smo ranije mislili. Znači, bukvalno se dokazuje i pokazuje da i te kako smo povezani. I tek će se o tome pričati i tek će se kolektivna svest podizati, a mi ovim što radimo zapravo podižemo i svoju svest i kolektivnu svest, isceljujemo i sebe i planetu i čitavu vasionu isceljujemo kada isceljujemo sebe. Tako da kada radite na sebi, radite na svima. I kada radite drugima, radite sebi. Uvijek je to tako dvosmjerno. Zato pazite šta radite, budite odgovorni prema sebi, a kada ste odgovorni prema sebi, odgovorni ste i prema svima. To je to, dragi moji ljudi. Možda sam ga opet odužila, kao i svake večeri, ali dobro. Nadam se da ste uživali, da ste dobili nešto vredno i da ćete nastaviti sa ovim izazovom. Ljubim vas i volim. Vidimo se. Javljaću vam za sutra i preko sutra sam odsutna. Putujem u Beograd.
Biće par dana tamo i javit ću vam kako ću se organizovati oko lajvova. Nadam se da ću imati tehničkih mogućnosti da ih radim. Ako slučajno ne bude bilo uslova, daću vam u nekom tekstualnom formatu, nekom, naći ću ja već način da nastavimo mi naš izazov. To je to. Hvala ljudi na svemu. Bilo mi je izuzetno drago što smo večeras bili zajedno i laku noć i vidimo se. Ćao! To je zadatak broj 11. Pišite, komentarišite, delite i vidimo se.